I veliki pozdrav svima ljudi, Luksi ovdje, dobrodošli u novi video ljudi, kako ste mi, ja sam, dobro, hvala na pitanju. Inače, dosta njih mi je reklo da je Copper Kompleksaša, ljudi, da je Copper Kompleksaša, ovo mi je samo jednom izašli iz usta kad sam krenuo da snimam video, tako da mi je to ostalo sad u navici. I what the fuck, brzo pričam. Nebitno ljudi, neću to više govoriti, mislim da je stvarno glupo, tako da, izbacit ću to skroz iz upotrebe, ovo je posljednji video u kom sam rekao kako sam ljudi, ja sam, dobro, hvala na pitanju, tako da, ništa ljudi, šta ćemo danas da radimo? Danas ćemo da uzmemo i da opet, nećemo da prankujemo, nego ćete vidjeti šta nam se desilo, šta mi se tačno desilo. Znači, pre nekih sat vremena sam obavio jedan veoma dobar razgovor koji sam snimio i sve naravno ću podeliti sada sa vama zato što je razgovor prepaklen. Inače, uglavnom imate dole giveaway link, tako da odite i prijavite se na giveaway ukoliko niste. Izvlačenje će biti sada, mislim, u sredu ili utorak ukoliko se ne varam, tako da sami možete zaključiti po tom klipu da će izvlačenje biti za 7 dana ukoliko ste gledali. Molim vas, nemojte me pitati kad je izvlačenje, zašto je izvlačenje za svakog giveawaya za 7 dana. I također posle ovog klipa će biti još jedan giveaway koji ću raditi sa nekim youtuberom. Uglavnom vidjet ćete koji je taj youtuber, bit će jako paklen giveaway, tako da to je to što sam imao da vam kažem sad u početku ovog videa. Šta ćemo danas tako da lepo da radimo? Uglavnom javio mi se naravno ko Nikola County, ali drugi Facebook. Sad ću vam objasniti šta se dešavala. Ja blame i znači nisam niti prihvatio nikog, zašto je na Facebooku stvarno nikog ne prihvatam, zašto to držim tipa ako neko treba da mi napiše poruku da mogu lakše da se sporazumijem s njim. I meni neko pošalje zahtjev za poruke ha. I what the fuck, znači kada pitam šta hoćeš sad, ne znam ni ko je. Kaže on, opet ste mi ugasili Facebook. I kome smo sve mi ugasili Facebook, ugasili smo 100 ljudi Facebook, samo ne znam ko je sad ovaj od njih. I kaže, da, a ko si ti, ja mu napišem. I sad on paklenjački jedan da odgovara, WTF. Ja sam Nikola. Ja se vatam za glavu odavde. Šta sad Nikola opet se vratio na Facebook? Da sam nešto da slomim, znači da odvalim nešto, znači da ga slomim. Kaže mu ja opet novi FBA. Kaže on, da, mislite da ćete me ugasiti. Slušaj, ako gledaš ovaj video, ugasimo ti ovaj Facebook. Dole je link, ako ne zaboravim. Ugasit ćemo mu ovaj Facebook, mislim da se zove Nikola Jokanović, tako nešto. Uzmite i svi mu odvrnite Facebook, odvalite mu Facebook da se ugasi i ovaj Facebook. Znači, prošli smo ugasili, to je previše brutalno, ali sad mu odvrnite i ovaj Facebook jer stvarno ljudi više je preterao, samo skamuje ljude i ljudi ne mogu da igraju Fortnite, znači on bukvalno voli da skamuje, živi za taj skam prokleti. Ja mu napišemo, hoćemo samo polako, zato što ćemo samo polako ići, ugasimo mu svaki Facebook koji bude potrebno, samo da prestane da skamuje, da ga naučimo tu istu lekciju. I kaže, svaki FB koji mi ugasite ja ću napraviti novi. On sad misli da on ako bude napravio novi Facebook, nama će to da dosadi, onda kao mi ga neće više reportovati, neće vas znati ko je on itd. Ali ljudi, ja ću se podoriti da ga skroz, kako da kažem, prohranim da postane dobar lik, da ne skamuje više ljude, zato što svako ima oproštaj, tako da eto, njemu napišem, dosadit će ti, kaže on, neće, volim da skamam ljude. Eto, on sad sam dokazuje koliko on voli da skamuje ljudi, njega nije briga da li će neko biti povređen zato što je skamovao nekoga. I ja mu napišem odavde ovo koji je prevrglo svaku meru, zato što je vas dosta pisalo na prošlom videu kao kada će da pokaže facu i tako to. Ja sam ovako napisao, slušajte sad ovo. Dosta njih pita kad ćeš konačno pokazati facu. E sad, ono što je napisalo, to me najviše zaintrigiralo, valjda se tako kaže. Napisao je sledeće. A to što je napisao je ovako. Evo sad ću, odmah me zove. Znaš šta, ja odmah vatam, palim mazan screen recorder, telefon u ruke, bam, rolan klip, uživajte u klipu. U redu, javio nam se. S kameru! Evo ga s kameru. Vidi ga. Što ne skineš masku više? Prošli put pokazuješ ovako srednji prst, malo pričaš, sad ne smiješ ni masku da skineš. Skini masku, video sam ti uši. Skini masku. Skini masku. Ti si nenormalan. Vidiš ovdje? Ovdje uskoro izlazi klip gdje ću otkriti tebe, a tu masku ćeš morati da skineš, da ti to bude jasno. Jasno ti je, skini, ajde skini. Dobro, zapamtit ćeš me ti. Koliko godina imaš? 10? Kakav si ti u stvari skamer. Koliko godina imaš kad te pitam? 3 godine imaš, bre. 5! Pa znao sam da imaš 5 godina. Slušaj, još malo ostaje vremena pre nego što ti ugasi Facebook.
ti se samo nadaj, samo se nadaj. I eto ljudi, to je bilo to, vidite kako je ružan, znači on je neki skamer, nosim večito tu masku, ali ja ćemo skinuti tu masku, znači samo da saznam da živi, imam njegov IP, morat ću da odem da proverim da živi, samo da saznam, otići ću kod njega, ne zvu se ja Lux, evo dajem vam ja, znači Lux vam obećao da ću ga ja naći ko je i da ćemo vidjeti njegovu facu zato što je više smara lik, tako da ništa ljudi. To je bilo to za video, koliko ste živjeli obavezno lupite like, subscribe se kanal, pomozite mi dođem do 3000 subscribera, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!